8.17 jutro. Dobro jutro, dobrodošli ako ste do ovog trenutka spavali možda pa ste tek sad uz nas. A tu je i naša Danijela Grozdanić, školica stranih jezika Lingua. Danijela, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, posle velike borbe uspjeli smo da se probudimo, tako da smo sada ovdje. Nezgodno je kad ima ona opcija na telefonu snuz, je li tako? Apsolutno nezgodno, znači može i tipa, ne znam, 10 puta da vam se snuzuje i da se probudite tek posle 10. puta, ali dobro, Bože moj. Ali dobro. Mislim da razumeju naši gledalci. Bitno da se probudimo, je li tako? Apsolutno. Lingo danas u Novim Banovcima. Šta se dešava? E pa da, znači u vrtiću Radost, predškolska ustanova Radost, Novi Banovci, danas imamo završnu priredbu. Uh-huh. Dakle, deca će prikazati svojim roditeljima, poznanicima i tako dalje šta su naučila ona zapravo do sada. Uh-huh. Ja sam rekla dakle da mi slavimo 10 godina naše škole, ali ovo je jedan mini jubilej zapravo također, jer mi u suštini slavimo 3 godine od kako imamo saradnju sa vrtićem Radost u Banovcima i to je prelepe 3 godine zaista. E pa upravo sam htjela da pitam, zadovoljni ste saradnjom? Apsolutno, apsolutno. Mislim, zadovoljni smo i čitavom upravom vrtića, znači uh-huh. direktorka, psihološko-pedagoška služba, vaspitači, znači svi su fenomenalni apsolutno i mislim, ono, moram da kažem, oni su prepoznali u stvari značaj učenja stranog jezika u tom nekom periodu. Jer deca su u tom periodu zaista, kako ljudi znaju da kažu, kao sunđerčići otprilike. Tako da upijaju oni, male galice. Apsolutno, da, sve upijaju, neverovatni su i hoću da kažem znači, da je to eto, naša već 3. godina, što znači da su neka deca krenula dakle, sa nama, sada njihova braća i sestre dolaze i mislim, mi smo jako zadovoljni i pretpostavljam da su i roditelji jako zadovoljni. Pa sigurno sam da je tako, svidjelo im se i onda daju neki eto, i dobar primjer. Apsolutno, mislim, to je stvarno, stvarno jako dobro, jer kažem da u tom nekom periodu je stvarno jako bitno prosto, kako da kažem, iskoristiti dečije mozgiće za učenje stranog jezika. Mislim, ali kako da kažem, učenje stranog jezika je zapravo jako bitno s obzirom da mnogi ljudi se plaše kao pa to će da se desi ta takozvana, kako se to lingvistički kaže, interferencija. Uh-huh. Pošto deca kao ne znaju dobro ni naš da, jezik, a već svoj materni. Strani jezik, jel? Apsolutno, međutim nije to tako. Kažu da je kognitivne funkcije se mnogo bolje razvijaju, mišljenje se mnogo bolje razvija, dakle, u strani jezik. Uh-huh. Tako da mislim da je to jako, jako dobro i kažem eto da pozdravim i predškolsku ustanovu Radost zato što su stvarno sjajni i zato što su stvarno prepoznali ovakve neke kapacitete i ja mogu samo da kažem da se nadam da će i u Staroj Pazovi također prepoznati ovako nešto. Iskreno se nadam da će... Mislim vrtić, ne ovi naši, naši đaci Stare Pazove, da. Sa đacima smo zadovoljni. Yes. A upravo to jeste i neka poenta priče da se od malih nogu krene sa učenjem stranih jezika. Ne mora to biti engleski jezik, ali recimo... Bilo koji jezik, naravno. Što pre se krene, nivo znanja će da bude viši. I, apsolutno. Bolje će reagovati, savladati, bolje će prepoznavati, savladati. Apsolutno. Danas, sutra, kada izrastu velike ljude. Kao što smo mi. Kao što smo mi. Bez stranog jezika zapravo čovjek ne može nigde, niti može da se nađe neki posao, niti apsolutno. Da se ide negde. Apsolutno, to je tako. Ja baš kažem što se tiče te interferencije. Recimo, naši ljudi su u stvari jako blagosloveni. Ja ne znam, to uvek kažem. Znači, na fakultetu sam uvek sa ponosom isticala da smo mi zapravo dvojezična sredina. Da. Znači, slovački jezik, srpski jezik. I to svakako ne utiče na dobro govorenje jednog, odnosno drugog jezika. Jel tako? Upravo tako. I to je nešto što je jako, jako dobro. I pretpostavljam da hoćeš da me pitaš nešto, onaj naš neki trademark, a to je učenje kroz igru.
Apsolutno, da. Ja sam znači, mišljenja da prosto treba pratiti trendove, ne slepo ih pratiti, ali recimo konkretno, i ne mislim naravno odavne trendove, mada i to pratimo, ja se nadam. Trend prati vi nas. Kažete. Jeste, apsolutno, da, to je to. Ali recimo što se tiče metodologije učenja jezika, ja gledam stvarno da, uvek pratim šta se u stvari dešava. I znači, trenutni trendovi su takvi da u suštini sve više se potiskuje ono, znači, ponavljanje, reprodukcija svega naučenog i tako dalje. Da sede kao bubice dok neko piše po tabli. Apsolutno, pa mislim, ili da piše po tabli ili da ih ispituje, ono tipa ajde sada, treća vrsta imenica, sada pričam bez veze, da, ali da, mislim, da. Razumeš što hoću da kažem. I mislim da je to, nažalost, u Srbiji još uvek na snazi takav način učenja. Mislim, što je stvarno, nažalost, jer dakle, baš ta neka, kako da kažem, interesantnost, zanimljivost, treba da bude deci prosto prikazana i mislim da je to mnogo, mnogo bolje nego, eto, čisto to neko štrebanje, bubanje, kako se to kaže. Da, to je ono što, ako mogu da upotrebim taj žargonski izraz, što uvek upali kod dečice. Kada im se priđe kroz igru. Apsolutno. Mislim, mada moram da kažem, deca su stvarno veliki filozofi, još uvek u razvoju. Da, to bez daljnje. Apsolutno. Dečica su stvarno veliki filozofi i dečica znaju mnogo više nego što ljudi misle. Deca, nemaju pojma. To nije tačno. Znači, nikada ne pokušavam da im serviram kao, sad ću ja njih da prevarim. Oni to zapravo, je prosto nemoguće. Pa ne, mislim, znate, ono kao tipa, sad ćemo mi kroz igru, ajde, igramo se i kao naučit ćemo nešto. Ne, zapravo, kroz ovu našu igru, mislim, ja se stvarno s njima jako mnogo igram. Ja sam veoma srećna sa predškolcima koji su, eto, savladali engleski alfabet, koji neće opet... Pa, zato je Lingo i popularan. Apsolutno. Absolutely. Absolutely, da. Hoću ti kažem, znači, prosto oni će naučiti kroz to i što sam rekla, savladali su engleski alfabet, to je bio neki moj eksperiment, otprilike, uz ovo gradivo koje radimo i oni su bili jako, jako srećni. I ja čisto sumnjam da će se njima to mešati u učenje ćirilice. Oni prvo kreću sa učenjem ćirilice. Naravno, da. Jeste. A tek onda, kako se zove, latinica. Ali nema to nikakve veze. Njima će to ući u glavice. One njihove glavice su sveže. Nisu kao mi koji smo prošli toliko toga, koji imamo toliko iskustva i koji više nema gde da nam stane u glavu. U današnje informatičko doba, mislim, tebi je sve informacija i to je prosto to. Ali dobro, ono što Lingo nekako i odlikuje i jesu zapravo te vaše kreativne radionice. Setimo se malih kuvara, ja se uporno kroz našu priču i ovako kad se vidimo negde van studije, uporno se vraćamo na one fantastične kolačiće koje su nam spremali. Svi su bili mali Jamie i Oliver i prosto su fantastični. Pa jeste, u stvari da. Mislim, pazite, ja sam stvarno imala jako dobar jako dobar odnos sa klincima pre svega. Oni sve to, znači sve što je nekako, kako da kažem, izvan glavne linije, glavnog toka, oni to prihvataju uglavnom. Pazite, mi smo došli do RTS-a, nacionalne televizije, ne bih htjela sada da se hvalim, ali ću se hvaliti, zašto da ne. Upravo zbog toga što smo mi, dakle, imali dva TV šoua, znači mi smo imali, kako se ja to nazvala, onaj sitkom na engleskom jeziku i imali smo prave kuvare, devojčice su kuvale. Mislim, dečaci nisu stigli na red da kuvaju, a hteli su i dečaci da kuvaju i to je zaista tako, što znači da se nešto zaista menja u ovoj zemlji. Zar se ne bi ti složila s tim? Apsolutno se slažem, pogotovo što sam probala ginger bread. Pojela sam sve kolačiće. Da, ginger bread je bio fenomenalno. Apsolutno. I ovo posljednja naša akcija, dakle, gde smo slavili Food Revolution Day, mislim da je to stvarno bilo super i oni su to prihvatili. Mislim, imamo i slike, jel tako, ja sam donosila kod vas da vidite i tako to. Zaista je bilo super. Zaista je bilo super i hvala ti što naš rad nekako nailazi konkretno na neku pohvalu. Jer uglavnom roditelji su prilično, kako da kažem, još uvek konzervativni što se toga tiče. Još uvek gledaju da to bude ona neka klasična nastava. Strogoća.
i strogoća i ne znam ni ja šta, dok ja mislim da ovo mnogo, mnogo bolje rezultate daje. Upravo tako. Danijela, znam da žuriš u Banovce, neću više da te zadržavam. Tako je. Hvala što si odvojila vrijeme za nas ovog jutra. Nema mnogo na čemu, uvijek sam vam rada sam da gostujem kod vas. Zaista je lepo i baš ekipa cela radio televizije Stara Pazova, da ne zaboravimo naravno, je stvarno sjajan domaćin. Hvala lepo. Na čelu sa tobom i Danijelom. Hvala lepo, rado si viđena, to je ono što je najbitnije. Zamolit ću te samo da ostaneš sa mnom u studiju da pogledamo kako je proslavljena matura u osnovnoj školi Hero Janko Čmerić, gde je Ana Bela Stošić, učenica 8. 2. razreda, proglašena za đaka generacije.